Zovem se Pero Mihaljica, dolazim iz Zemuna. Biznis akademiju sam pisao prošle godine, smer marketing i prodaja. Upisao sam iz razloga da bi napredao u firmi u kojoj sam već napredao iz komercijaliste u šefu prodaje. I iskreno se nadam da ću po završetku i dobijanju diplome Cambridge-ove marketinga i prodaje da ću dobiti mesto direktora prodaje u preduzeću i kompaniju u kojoj radim. Firma se bavi uvozom cveća iz Holandije, kako rezanog, tako i saksijskog cveća. Inače, za ovu školu sam saznao preko prijatelja koji žive i rade u Londonu i oni su mi rekli da upišem biznis akademiju. Pa jedan od bitnijih predmeta je bio odnos s javnošću i takođe internet marketing. Tako da sam ja u mojoj firmi sad potencirao da se naš sajt preuredi, jer ovo do sada što je bilo, po meni je to bilo malo neozbiljno. Pa sam onda išao na neke druge sajtove u Americi, u Engleskoj i Francuskoj. Tako ćemo napraviti sad naš sajt i mislim da je to od velikog značaja za prodaju cveća, bar kod nas u Srbiji. Što se tiče znanja koje stičem u ovoj školi, nešto sam do duše saznao od mojih starijih kolega u firmi, ali to je sve bilo nešto površno. Ovde sam, ova škola mi je omogućila i pristup biblioteci i nekom drugom štivu iz koje sam mogao sam još da se edukujem van predavanja profesora. Inače, profesori biznis akademije su vrhunski, dolaze sa Beogradskog univerziteta, kako sa fakulteta organizacionih nauka, pravnog fakulteta, menadžmenta. I samo mogu da se zahvalim školi na još jednom i voleo bih da ustanova traje i da se otvori još mnogo drugih smerova. Pa što se tiče preporuka, koga god znam, svi znaju da sam na biznis akademiji i u početku su bili malo skeptični, kao kakva je to škola, odakle dolazi, pa ko je direktor. I onda kad sam ja objasnio neka predavanja i ispričao, pogotovo kolegama na poslu u organizaciji vremena, o takozvanim lopovima vremena, oni su baš malo se zamislili kao pa mogli bi mi to da upišemo.